Manji broj Šiđana okupio se na platou kulturno-obrazovnog centra i uz igru i pesmu dočekao novu godinu po julijanskom kalendaru. Za prijatnu i veselu atmosferu pobrinuo se orkestar Darka Galonje, a pored bogatog muzičkog repertoara prisutni su se mogli okrepiti uz topli čaj, kuvano vino i rakiju. Naša ekipa zabeležila je deo atmosfere, a na pitanje šta očekuju u novoj godini i šta bi ih posebno obradovalo, stanovnici Šida su odgovorili. Svima na sve najbolje, puno zdravlja i para, ništa više. A šta bi vas posebno obradovalo u ovoj godini? Pa, ne znam, obradovalo. Pa, bingo! Sve najbolje. A šta bi vas posebno obradovalo? Zdravlje i sreće. Da nema korone. Jako lepo. A šta bi te posebno obradovalo? Pa više prijatelja da nađem, eto. Zdravlje, sreću i to je to. Šta bi vas posebno obradovalo u ovoj godini? Ma ne znam. Svadba možda, dete da upiše fakultet, ako Bog da. Čestitke u ponoć uputio je direktor kulturno-obrazovnog centra Šid Srđan Malešević. Ovo je već tradicionalno, ja mislim već 7-8 godina za redom u Šidu proslavljamo na ovaj način Srpsku novu godinu, tako smo upriličili ove godine, uprkos koroni, uprkos svemu, gledali smo da ni ne bude velika gužva, ali da napravimo tu neku prazničnu atmosferu u gradu koji naši građani zaslužuju. Tako da nadam se da oni koji su uprkos zimi i svemu ostalom došli večeras u trg da su uživali. Nebo iznad Šida u ponoć je obasjao veliki vatromet. Doček nove godine po julijanskom kalendaru u ovom gradu priređuje se već nekoliko godina u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra i lokalne samouprave opštine Šid.